Nalazimo se u ovoj firmi Ter Inženjering, jel tako, čuli smo i zbog čega se upravo vlasnik opredelio da ovde posluje? Nama je interesantno da osim visoko intenzivno, radno intenzivnih industrija koje u ovoj zoni posluju, imamo i firme koje se bave visokom tehnologijom. Dakle, čuli ste da je ovde pre svega američka oprema zastupljena i iz više razloga je to nama interesantno prvo da budemo u kontaktu sa svetom, drugo naši ljudi koji ovde rade jesu u poziciju da mnogo toga nauče i da sutra možda rade i u prestižnim firmama ili da sami osnuju neku proizvodnju. Dakle, osim radno intenzivne industrije, prisutna je i industrija koja radi za svet, kao što ste čuli za Ameriku, Kanadu, Nemačku, za brodogradilišta i mnogi Pirotčani, prosto 90% Pirotčana sam siguran da ne zna da ovo postoji u Pirotu, da misle da samo radi Tigar Tire sa 3000 ljudi, a mi želimo da im pokažemo da ima puno pozitivnih primjera i da i malih i velikih fabrika, pored Tigar Tiresa, postoji u Pirotu i obići ćemo još neki.